pozdrav, dobrodošli u moju prvu epizodu Minecraft na ovom kanalu. Znači, otvorio sam svoj kanal i snimat ćemo igre. Znači, ako želite neku baš igru posebno, predložite mi u komentare i snimat ću. Znači, počinjem ja kako iz većinama kanala, gameplay kanala s Minecraftom. I ako se pitate zašto imam stvari, jer sam stvorio onu kutiju, chest s stvarima. Znači, prvo što ćemo napraviti, iskopat ćemo i uzeti, oprostite, malo lagom, uzeti kamenje, još pa dio kamenje, ništa, niti, moramo napraviti radni stol. I vidite moj skin prelep. Tako, moram napraviti pickaxe i ova. Samo malo. Da, na početku počinjemo igrati na miroljubivo, ali poslije ćemo se prebaciti na lagano, onda na normalno idemo, poslije normalno idemo na teško. Znači, po nekim redoslijedu idemo. Kako ćemo se mi očavati, tako ćemo očavati ovaj level za ne level, za preživljavanje level, da. I tu kopamo još malo. Da ne bude ovako samo video doslovno da ja pričam gluposti, jer neće pričam gluposti, vi ništa ne radite, dobijem na površinu. Znači, da ne budu samo moje gluposti, video predlažite nešto, teme pišete u komentare. Napravit ćemo drve palate, sjekiru, pickaxe i da, kaj to. Pokupimo ovaj radni stol i idemo sjeći ovaj, sjepat, kupat, kako hoćete. Uzet ćemo malo više drva i da, ja sam Dario iz Hrvatske, znači Hrvatske se prijavi, yes. Znači Dario, dolazim iz Hrvatske i ako se pitate kako sam otvorio kanal, kako sam došao uopće na isto malo. Kako sam došao uopće na ideju da otvorim kanal, ja i moj dobar prijatelj smo htjeli još prošle godine otvoriti kanal. A svaki put smo htjeli otvoriti, nas je nešto spriječilo. I tako ja sam se odlučio da ću stati tomu na kraj. I evo, napravio kanal i on će naravno snimati sa mnom. Znači, igrat ćemo na serveru, snimat ćemo Call of Duty, Assassin's Creed 3, 4 ako želite, sve što u biti želite vidjeti, gameplay, samo pišite dolje u komentare, ja ću naravno snimati za vas. Snimat ću radi sebe. Znači, moj prijatelj doći će i napravit ćemo ovih dana, još će biti epizoda, znači dogovorit ćemo se da ćemo jedan dan skupa snimati opet na nekom serveru. Ja ću izbacivati ovako single player epizode i da odmah da napomenem nisam baš neki graditelj, ne znam baš graditi najbolje. I da, znači pišite što želite vidjeti u klipovima i ako želite da snimam Call of Duty 2 ili 4, samo napišite u komentare što želite više, vidjeti 4 ili 2 i ja ću snimati kako želite vi. Bundeve, to. Yes! Bundeve. Obožavam. Ne bundeve lubenica.
pobudna. Prostite, malo bagujem. Kako ćete? Bam, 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 bam. Znači, idemo proći neki... još lubenica. Te ćemo kupiti. Koliko lubenica imamo? Dosta. I samo nešto provjerim. Dobro. Vraćamo se igri. Šta reći? Koliko lubenica? Napunit ćemo jedan steak. I idemo dalje u potragu. Idemo, malo bi tu ukopati se čak unutra. Da, ukopat ćemo se tu unutra. Gdje je epilka? Nadam se da ćemo naći ugalj. Ali običajno ludom radovanje. Napravit ćemo jedan stranicu peć. Tako. Peć. Tako. Napravimo drven ugalj. Oproste. Napravit ćemo tu prvo sklonište. Neko malo jadno, užasno, ružno, koma, a ne veze. Ne znam šta pričati više. Znači postavljate teme u komentare da ne bi ja samo opetao svoje gluposti. Jer stvarno, opet. Jer ne znam ništa drugo osim gluposti. Evo, imamo ugalj. Yes! Ugalj. Drveni. I tako. Nastavimo baklje. Da, moram se dogovoriti stvarno sad ću ići kod prijatelja da se baš dogovore s tim kada će moći snimati ovo. Naravno, ja imam vremena koliko hoću. Se nemam. Nego mogu snimati, moramo nešto dogovoriti. Znači tu ćemo se okopati i tu ćemo provesti mračnu noć. Mračnu noć. Ne veze, idemo kopat dalje. Unutra. Kopaj. I još kopat. Evo. Nije ni traga uglju. Bravo. Bravo uvelj. I... Koji? Da, na kanalu, ako, mislim, još nemam, imam 0 subscribera i da, to je rekord. Mislim da neće niti više nikada biti subscribera, ali ajde, bit će, možda. Znači, ako želite da postanem, neću još ništa predlagati. Ako ništa drugo napravit ćemo kuću, ovako ćemo. Ako nećemo naći nikakav ugalj, kopat ćemo do 3 steka. Eto mina. Da vidimo što nam je ljudo. Znači, kopat ćemo... Naši smo minu, idemo unutra. Idemo gore. Bakle. Idem gore samo po ugalj da uzmemo bakle. Ne, idem po ugalj da napravimo bakle. I da, kuća će biti u boljem srednjovjekovnom, u srednjovjekovnom stilu, ne znam, to mi je nekako
kupiti moj skin vlastiti, napraviti svoj skin. Ako ne, nekoga ću pitati ako će da mi napravi skin. Yes. I naravno ima da mu